Hoće da promene ono što su Turci ono stavili, oni hoće da naprave da bude drugačije. Evo, sve nešto novije, ja nisam bio tu godinama. Samo kad imate neki dizel. Taj. Taj. Što ovo ne stavite na ramu? Evo, ovo je mala stol, mali prostor, a mnogo ljudi, gle. A smo napredovali ko... Kad, ovo je jedini put ka crkvi, tako? A ovo je samo jednosmerna ulica za pešake, a ovo je strašno. Kako su napravili ovako ljudi da poginu ovdje na ove stepenice? Užas. Pa mogli su malo veće te stepenice da naprave. Kako bre, pa ja nisam bio ovdje 15 godina, ništa nisu napredovali. Pa evo rade tu, a ovdje ne rade ništa. Ovdje treba malo da se skloni ono i da bude... Pa jeste, šta je dobro kada možeš da prođeš? Pa evo, treba ti 10 minuta samo tu malo ono. Srećan ti praznik. E, i tebi isto srećan praznik. Mučite se, mučite se, ja samo hoću da kažem da se mučite, a vi se ljutite. Šta se ljutiš kad ti samo konstatujem da se mučiš? Šta treba da čutim, da kažem, super mi je, idem avionom. Idem avionom za Grčku, a? Preko Kopenhagena. Ciriha. E, preko Ciriha. Evo, žena prodaje bosiljak, šta će da zaradi? Ima se, može se. E tako, drugarče, drugarče. Ove male stepenice koza vrapca. Treba da budem leteći anđeo da bi mogao na krilima da prođem u Buda. Pa zem. Ko je ovo pravio? To su Turci pravili, a naši da prošire ovo ne mogu. Kako ne možeš, čovječe, ja bi to proširio. Da ne se ne muče ova Božija deca, nemoj jesti pereca. Evo, mučimo se, brale, ko da smo, brate, najgori, a najbolji smo. Nije, vrto. Nije, vrto. U, koliko naroda i narodnosti, Bože.